kaput za ključ od vrata, pa to sudbina. Baš to skine kaput. Ubio te Bog da te ubije. A kad su naložili peć? Ja. A meni kuće priče je. A na sudbina. Smo gledali predstavu gospođa ministarka ovde u Čikagu, samo da vidimo vaše utisci, kako vam se dopalo? Pa bilo je divno, bilo je izvanredno, a mislim da su odradili fenomenalan posao, Slavica je bila zaista divna, divno je da se neko setio da ovako nešto napravi, pošto nemamo prilike da vidimo mnogo predstava, mislim da je ona zaista fenomenalan posao odradila i cijela ekipa je bila divna. Kako se vama dopalo? Super, predivno, stvarno je bilo lepo. Da bi došli ponovo ovako nešto? Apsolutno, apsolutno, hvala. Veoma, veoma dobro. Svi su bili odlični. Dimitri je bio the best. Odlično, uživali smo. Veče za uživanje. Prelepa je bila predstava i glumci su dobri, sam komad je prelep, divna predstava. Da bi došli ponovo za ovako nešto? O da, sigurno. Slavica je bila izuzetna. Ovo mi je drugi put da je gledam u istoj ulogi, ova je veoma mnogo bolja nego prvi put, pre 5-6 godina sam je gledala i veoma, veoma dobro odigrana uloga. Predstava je super. Slavica je fantastična glumica. I naravno i svi drugi su divni, predivni. Smejala sam se od početka do kraja. Mnogo lepo. Poštovani gledalci, sa nama je Stefanija Đokić, ona je igrala ćerku Daru, je li tako? Tako je, tako je. Prvo da se zahvalim svima koji su došli da nas gledaju, da nas podrže. Ovo je bila jedna vrlo zahtevna predstava za celu ekipu, ali mi se nadamo da smo na kraju uspeli da to sve dočaramo kako treba i da su ljudi uživali u predstavi. Je li bila zahtevna uloga? Pa moja jeste, ja prvi put igram ovako jednu veliku ulogu i sama predstava gospođa ministarka je jako zahtevna predstava, tako da dali smo naš maksimum i ja se iskreno nadam da je publika to prepoznala i da im se svidelo. Teško organizati ovako nešto, ima dosta glumaca. Pa boga mi jeste, jeste, radili smo na ovome baš dosta, 3 meseca unazad je baš bilo intenzivno, ali sve u svemu nadam se da smo napravili sve kako treba i
da je bilo pun pogodak. Again, I am here watching these. I enjoyed myself tremendously. I can't speak one word of Serbian, but still it was fantastic. Fantastic. Poštovani gledajte, interesantna predstava, gospođa ministarska. Sa nama je Dimitrije Stevanović. On je igrao... Zet Čedu. I kako je bilo? Bilo naporno? Odlično je bilo. Mislim, naravno, svaki put kad se sprema bilo koja predstava, uvijek je naporno. Ovo je volonterska grupa, pa svi moraju da nađe vremena da i uče tekst i da uče kako da glume, kako da se kreću i da nađe vremena za te probe. Pa, hvala Bogu, svi su uspešni u tome i ovako se odigrala predstava na najbolji način. Teško uklopiti sve, dosta ljudi, zaista, što kažem, mnogo glumaca. Pa ima puno glumaca, ali znaš, mi smo već, svi se znamo i zato nije teško da se tu sastavimo, da znamo kad ko treba da uđe i izađe, pošto mislim, naravno ima puno vežba, ali svi smo navikli na to.